Šok, tokom današnjeg dana nakon Ivinog rođendana zadrugari su pripremali roštilj za proslavu 1. maja, Gagi Đegani i Marko Njušević i Anju su se odvojili i počeli da razgovaraju o aktuelnim dešavanjima ni manju, a Gagi su svrnuo na problem koji ima sa svojim čerkom Lunom Đegani, koja trenutno boravi u zatvoru. Ja ću dušu da ostavim ovde, ne znam kako da je dovedem u red, ona ima takav haos u glavi. Ne vredi, ne vidi nikoga zaljubljena. Bio sam ja zaljubljen. Rekao sam joj, dete moje, ne možeš tako, milioni gledaju. Ako pogledaš za 3 godine njenog boravka ovdje, ja sam skupa sa njom proveo 20 sati i nisam mogu ni da pričam sa njom. Nisam sa detetom ni pričao kako izašla, uhvatila se posla dečka. Ipak je dug period 3 godine da ne razgovaraš sa detetom. Srce me boli za nju, stvarno ne mogu. Niko nije mogao da je zaustavi da uđe, kaže Anabela. Ona je jurila veliku šeficu da uđe ovde, zamisli. Ne razmišlja o posljedicama, kako možeš da budeš sa dečkom ovde u vezi, da se izviniš što je meni suludo, govorio Gagi. Svakom je svoja muka najteža, znaš i sam, ali ono što sam sinoć video nije prijetno uopšte. Dug je ovo period, ali bit će na kraju dobro sve. Ja da izađem da kažem, evo kuće kola, da znam da sam nešto ostavio. Zamisli kako mi je 1. godine bilo kad sam izašao, rekao je Janjuš. Kakav je osjećaj, pitao je Đegani. Kakav nikad nisam doživeo u životu. Izgubio bez nje 7 meseci, a samo otišao u minus. Ja bih sad dao honorar da čujem krunu da je vidim, govorio je bivši košarkaš.